Školske zgrade, sve je u funkciji učenja. Znači, i nastavna sredstva nisu tu da sama sebi postoje kao cilj, već se koriste u prave svrhe. Onda, veliku pažnju poklanjaju, da ne zaboravim, đačkim kuhinjama. Svaka škola, kad se uđe u školu, je ogroman hol. Na jednoj strani je garderober, koji je otvoren skroz i svi tu odlažu garderobu. I na drugoj strani je obavezno đačka kuhinja. U svakoj školi postoji đačka kuhinja. Dosta se polaže pažnje na zdravu ishranu, s obzirom na sve što smo videli, jer i mi smo se hranili u tim đačkim kuhinjama uglavnom. I dosta se polaže pažnje na ekologiju. I na deca se uče radu. Znači, posle svakog obroka svako od njih mora sve da odloži na pravo mesto. Plastiku na jedno, papir na drugo, hranu na treće i da uredno vrati poslužavnik, tanjir odloži za pranje. I to se podrazumeva, znači nigde nismo videli da drugačije nešto. Isto tako i stanovništvo. Otpad se sve reciklira, sve osvaje na svoju stranu i kazne su isto za to velike. Takođe, što se tiče konzumiranja cigareta, uopšte nismo videli nigde da neko puši. Znači, ni u stanu, ni... đaci pokušavaju, isto su kao i kod nas, i onda i zbog pušenja budu na tim kaznenim danima, budu duže u školi. Uglavnom dolaze biciklima u školu, ispred škola ima puno bicikla parkiranih. Šta smo naučili? Učenici uče, znači nisu slušaoci, insistiraju na toj aktivnoj nastavi. Nastavnik je tu samo da da instrukcije. Obrazovno liderstvo se odavno neguje, znači već 21. generacija. Direktor škole mora da bude prvo dobar nastavnik i kvalitetan čovek, kao i svaki nastavnik, rekla sam, rezultovanju se poklanja dosta pažnje. I možemo zaključiti da nema čarobnog štapića, nema nekog generičkog rešenja koje može da se prenese na nas, na našu zemlju. Bitno je da se ta refleksija, znači, koliko toliko uspostavi, mentorstvo je bitno, znači, sticanjem diplome nisi sve naučio. Čovek uči ceo život i potrebno je stalno usavršavanje. Sve u svemu, ova studijska poseta je za mene bila kao, eto, jedna nagrada za trud koji sam uložila i jedno lepo druženje sa kolegama koji se bave istim poslom trenutno i veliko iskustvo. I drago mi je, ako mogu, ja sam verovatno jedan delić samo rekla, mnogo toga sam zaboravila. Vodila sam i lični dnevnik dok sam bila u Finskoj, tako da sam se trudila da što više zabeležim i da pokušat ću da neke stvari primenim u svojoj školi.